Iskustvo Gornje Austrije, koja različitim projektima socijalnog preduzetništva povećava šanse za zaposlenje marginalizovanih društvenih grupa, biće od velike koristi ovdašnjim partnerima na realizaciji projekta koji ima isti cilj. Impresionira njihova posvećenost starima, ljudima sa invaliditetom, mladima, prosto je nezamislivo i morate to videti kako se prožimaju i socijalno preduzetništvo i turizam i briga o ljudima kojima treba briga. Najviše me impresionirao centar u kome radi invalidi na jednom mestu videlo se dosta toga, ljudi različitih invaliditeta, završeno organizovani i svi upošteni, što je za mene zaista bilo nezamislivo, obzirom da ja radim sa četiri do šest invalida i mislila sam da je to nemoguća misija. Ovo me demantava. Različite radionice, pa i nekoliko njih u okviru istog projekta u Lincu, upošljavaju na stotine osoba sa invaliditetom. Ova iskustva dragocena su i za realizaciju projekta u Šapcu. Grad Šabac je izuzetno ponosan na projekat Karitasa Šabac koji mu je odobren od strane Evropske unije. Ova studijska poseta Lincu svima nama će ovaj, biti izuzetno ovaj, korisna, a posebno što smo videli projekte gde se osobe sa invaliditetom mogu radno angažovati kako bi se smanjila njihova socijalna da tako kažem isključenost a svakako i siromaštvo a samim tim i doprinosi smanjenju broja nezaposlenosti Turizim je jedan od segmenata koji otvara različite šanse, svedoče iskustvo kolega iz Austrije. Ja bih izvojio projekat SPES u opštini Štajnbach u Austriji, gde su se ljudi sami organizovali, radi se jedno malo mesto od 3000 stanovnika, sami su se organizovali, kupili su hotel njih 100 i u okviru tog 100 hotela započeli su se ba i seorskim turizom i raznim edukacijama vezano za biljnu i organsku ishranu verujte da je taj hotel non stop pun, tako da je ideja bila odlična i od jedne izumirajuće opštine, kako ju nazivaju, to je postala jedna od najživljih opština u Gornjoj Austriji. Projekat se nastavlja početkom sledećeg meseca organizacijom treninga za nezaposlene iz ruralnih područja žene i mlade. Kako je broj zainteresovanih veliki, bit će i dodatnih radionica, kažu u Caritasu.